Ja bih sad da najavim Borisa Hegediša da zapravo kaže par reči o Elensu. Hvala. Pa kao što je već rečeno, moje ime je Boris Hegediš. Ja sam danas ovdje ispred kompanije Elens. Drago mi je što je kompanija Elens prepoznala kvalitet ovog tipa okupljanja i i odlučila da ih podrži, tako da ćemo se družiti u buduće, baš se nadam. Neću vas puno zadržavati, čisto želim par nekih statistika i cifri da podelim sa vama i da vas pozovem da se pridružite Elensu i Elens freelance zajednici, koja vrlo uspešno posluje čak i u Srbiji. Neka predviđanja su da će do 2020. jedan od tri radnika raditi online, odnosno raditi sa neke udaljene lokacije. Što se tiče Srbije, trenutno je registrovano i aktivno 3247 klijenata i preko 18.000 freelancera koji radi iz Srbije. Prosečna satnica ostvarena u Srbiji je neki $24.5, u zavisnosti od posla i u zavisnosti od dogovorenih aktivnosti na projektu. Trenutno se nalazimo na 12. mestu po osvojenim poslovima na svetskom nivou. Bili smo 11. to je nešto palo pre nekih mesec dana, a ja verujem da mi to možemo mnogo bolje da odradimo. I ovo su podaci za prvo tromjeseče 2014. godine, kada su samo freelanceri iz Srbije osvojili skoro 2700 projekata. Postoji kvalitet kod nas, Elens ga je prepoznao, pred vama su mogućnosti, na Elensu su kompanije od malih start-upa do velike kompanije tipa Johnson & Johnson, postoji šansa za sve, na vama je da iskoristite. To je neki kratak intro što se tiče mene, za sve neke eventualnu pomoć, mentorstvo ili bilo kakve predloge za saradnju stojimo vam na raspolaganju, tako da slobodno se obratite. Hvala još jednom. Ćao ljudi, kako ste? Imate vazduh? Onako. Meni je baš drago da sam danas ovde na DAFED-u, pošto dolazim često na DAFED i znam neke od vas. Prvi put sam, ja mislim, na DAFED-u bio kad je Nemanja držao isto neko predavanje o Androidu i baš mi se svidjelo. Tako da baš sam happy što sam ovde. Nadam se da ćete imati vazduha do kraja predavanja, bit ću brz. Par reči, dakle, o meni, čuli ste Goran Đonović, imate ovde neke moje kontakte, možete me cimati za neka pitanja, šta god vam treba, dakle, nemojte se ustručavati. Kao što je Danilo napomenuo i Stanislava što me hvalila, da, ja volim dosta da pričam priče i tako držim predavanja, nadam se da će vam ovo biti interesantno. Pored toga, volim i da koučujem ljude, pa držim tako neke radionice, ali danas vas neće baš mnogo smarati sa kodom, imat ćemo malo nekih demoa. Radim u kompaniji Exekom, za sve informacije o Exekomu, tu je moja koleginica Milica. Milica, možeš samo da ustaneš da te vide ljudi, dakle nju možete da pitate sve šta vas zanima o Exekomu. A ja ću vam danas pričati dakle, o wearable uređajima i pokazati par demo, a nešto što ja radim, neka moja razmišljenja o tom i voleo bi da, iako nemate vazduha, da razmišljate malo i vi o tim temama i da se uključite u diskusiju slobodno ako imate nešto da dobacite pa ćemo pričati o tome. Zašto baš wearable, zašto baš Android? Dakle, ja trenutno radim u Exekomu u jednom timu koji se zove Walkabout. Pravimo platformu za Internet of Things. Ko zna šta je Internet of Things kao pojam uopšte? Ok, dakle, platformu koja će omogućiti uređajima da se konektuju na internet. Toliko mogu da vam kažem o tome. Uglavnom, kad sam počeo da radim u tom timu i pre toga, dakle, imao sam dosta motivacije da se bavim mobilnim uređajima i samim senzorima, to je nešto što volim, tako da nadam se da ćemo se svidjeti ono što sam pripremio. A o čemu ćemo pričati? Dakle, daćemo neki overview trenutnih
uređaje koji postoje. Objasnit ćemo koncept nosivih uređaja, dakle to je onako dosta bitno. Diskutovat ćemo malo izazove i u dizajnu i o programiranju, tako da dizajneri nećete se baš smoriti, to sam obećao ljudima. Objasnit ću vam kako da počnete sa Android Wear-om, dakle Android Wear je objavljen prošle nedelje, baš tačno u sredu, tako da priča se o tehnologiji koja je stara nedelju dana, to je mislim da čak premijerno u Srbiji tu. Pričat ćemo malo kako da počnemo sa radom, to je za programiranje za Sony smartwatch, pošto taj uređaj imam, logično, i proći ćemo kratko, ali vrlo kratko, kroz neki kod. Ko bude imao nekih pitanja, želeo da vidi još nekih primjera, slobodno može da mi istima odmah posle. Pitanje. Šta će danas da obučem? Dakle, to je pitanje koje ne samo dame, već i mi imamo malo problema kao šta ćemo danas da nosimo. Kad bih vas pitao šta biste nosili od uređaja, ili ima ovde neki smartwatch? Jedan? Možda kažeš koji? Dva? Aha, odlično, super. Imamo dva sata, to je ekstra. Ovo su neki samo, dakle, od postojećih uređaja koji možete da obučete, odnosno da nosite. Dakle, od satova preko naočare, narukvica, majica, papuča, slušalica, dakle, sve su to pametni uređaji. Šta su pametni uređaji? Dakle, uređaji koji imaju neke senzore, kače se na neke podatke, mogu da šalju neke poruke, primaju neke poruke. Kratka, jednostavna definicija, bilo da ste programeri ili ne. To je to što treba da znate. Dakle, postoje puno uređaja. Dakle, ono o čemu se najviše priča, to je šta su wearables, to su naočari, pametni satovi, pametne narukvice, i imamo još i ogrlice i prstenja, dakle da, prstenja, googlejte, vi vidjet ćete koliko već smart ringova postoje. Google naočare su meni interesantan koncept, skroz zanimljiv, dakle ja bi to nosio da mogu da nabavim, ali nije baš dosta prihvaćen od strane korisnika, dakle čitali ste možda o nekim problemima da ljudi jednostavno ne vole da ih snima kamera koju neko nosi, pa onda kao šta ti mene snimaš, skini naočare i tako te slični problemi. Narukvice su jako popularne, jako su usvojene, pa čak i u Srbiji, pošto su jeftine. Dakle, narukvice nemaju nikakav, obično nemaju nikakav UI, odnosno nikakav display, šalju samo senzorima, šalju podatke o vašim fitness aktivnostima, pa su zbog toga vrlo, vrlo popularne. Primjer sa ogrlicama je vrlo interesantan, dakle, imate isto da nađete, mislim da je bio nebitno, tajvanska kompanija koja je koristila ogrlice sa senzorima da bi pratila interakcije između svojih zaposlenih. Dakle, možete da vidite ko vam od kolega diže pritisak, s kim se najbolje slažete i slično. Dakle, koristili su te podatke u svojih HR aktivnosti. Što opet povlači jedno pitanje sigurnosti vlasništva podataka koji ti uređaj šalju, ali o tome ćemo malo kasnije. Mi ćemo danas se fokusirati na smart satove, smartwatch, pametne satove, oprosit ću što mešam malo engleski i srpski, iz prostorog razloga što je to neko moje lično mišljenje da će on imati najbolju prođu i najbolju budućnost i očekujem vrlo brzo usvajanja, i to nisu samo moje predikcije, dakle to postoje još neka istraživanja koje to isto priča i pokazuje. The F word, dakle oni koji se bave Androidom, namjerno sam stavio ovo sitno da ne možete da vidite šta je tačno the F word, u pitanju je fragmentacija, dakle, opušteno. Kao što imamo fragmentaciju dakle, sa Android uređajima i verzijama, dakle imamo fragmentaciju sa pametnim satovima, dakle iako možda ne znate za neke pametne, za koje pametne satove znate, možete da nabrojite 2, 3, 4. Ne, Samsung, Sony, Google, Moto, G, nešto, uglavnom možete da nabrojite 3-4, ali postoji preko 20 trenutno proizvođača koji su već proizveli i sigurno još toliko što startupa, što velikih kompanija kao što su Microsoft i Apple koji već rade na svojim verzijama nekih smart satova. Dakle, ovdje je neka lista, ostavio sam im i linkove ka nekim manje poznatim satovima, tako da možete da pogledate, pardon.
Ono što sam ovako naglasio jeste Moto 360 i G-Watch, koji je opet svečano predstavljen prošle nedelje, odnosno prošle srede, i dobili su ga samo prisutni na Google I/O konferenciji. Ne možete ga još nabaviti, ali je ono nešto što će biti veliki hit. Pokazat ćemo, dakle, kako se programira za to, naravno imam emulator. Ono što ja imam jeste Smartwatch 2, koji se u Srbiji može nabaviti, ali morate da budete baš uporni, da cimate ljude i tako. Takođe, Galaxy Gear možete nabaviti, dakle, on stoji po radnjama, stoji iz razloga što je duplo skuplji od Sony Smartwatch 2, pa tako nije baš nešto isplativo ako krećete da razbijate, samo da se igrate, malo je teško investirati toliko novca za igranje. E sad, to je bilo što se tiče overview-a. Sama ideja smart satova je stara ideja. Zna neko ko je ovaj gospodin na slici? Dick Tracy. Zna neko koje godine je, ne nastao Dick Tracy, nego koje godine se pojavio Dick Tracy s pametni sat? Motivacija? Treba. Imam ovde ja neke poklone. Imam neke majice. Ajde vidimo, ko pogodi godinu, dobije Duffet majice. Pa šta je. Aha. Za malo, promašili ste skroz deceniju. Dakle, smartwatch se u stripovima pojavio 46. godine još u januaru. Dakle, da, to je skroz dosta stara ideja, dakle, dosta stari koncept da možete da na zglobu nosite nešto s čim možete da komunicirate. I ono što je bila Dick Tracy-eva catch line, ili kako se već kaže na srpskom, uzrečica, I'm on the way. Dakle, koncept da kad imate nešto na sebi, nosite, to vam služi jer ste stalno negde u nekom pokretu, u nekom trku i omogućava vam da stalno budete tamo gde treba da budete. Tako da to je poprilično stara ideja i iza samog sata stoji postojeća tehnologija. Dakle, display, malo gume, silikona, ništa nešto specijalno, senzori koji prate otkucaj srca ili već nešto drugo postoje, dakle, to je sve već postojeće. Dakle, i onda kad sagledamo malo to tako, pitamo se zašto se kaže da će wearable tehnologija, odnosno pametni satovi, zašto će to biti sledeća najveća stvar u mobilnim tehnologijama posle pojavljivanja iPhone-a. Vidjet ćemo. Zbog ovoga. Dakle, ljudi su ponovo izmislili krug, odnosno napravili su pametni sat koji nije kockast. Možda ovo zvuči čudno, ali to je ono što je privuklo usere koji nisu programeri, inženjeri ili već ne vole gadžete, da počnu da razmišljaju o konceptu pametnih satova i o korišćenju. Dakle, Moto 360, iako ne izgleda tako, dakle, Android trči na njemu, možete da primate notifikacije, a izgleda lepo, izgleda fancy. Dakle, ništa novo, stare stvari zapakovane na jedan novi način i to je ono što pravi boomove. Dakle, koncepti wearable tehnologije. Stavio sam fashion na prvo mesto zato što je to nešto što prodaje proizvod. Dakle, ako pametni sat izgleda lepo i mogu da ga nose svi i da ga kupuju i stari i mladi i poslovni ljudi i sportisti, dakle, to će proći. Koncept je fashion, zbog toga smart glasses, iako su meni super, ne prolaze baš najbolje. Drugi koncept je komunikacija. Dakle, vi imate u svakom trenutku pristup, brzi pristup notifikacijama, možete da vidite šta vam je kad stiglo, da ne morate da tražite, vadite telefon iz džepa ili vadite ga iz torbe, ili ako ste na bajsu negde možete odmah da reagujete ako vi mislite da treba. Dakle, u tome je poenta. Dakle, ako vi mislite da treba, vama stiže notifikacija, da li ćete vi stati i javiti se ili nećete, dakle, bitno je samo da u pravom trenutku imate pravu informaciju. Healthcare je jedan isto velika stvar, dakle, u pametnom, u svetu wearable uređaja. Dakle, imate senzore na telu, senzore koje vam prate otkucaj srca, koliko se znojite. Imate već prototipove narukvica koje mogu da analiziraju sastav znoja, da vam daje informacije o nečemu. Dakle, stvari idu ka tom nekom unapređenju vašeg zdravlja ili održavanju. Dakle, to je isto jedan
koncept koji se provlači kroz wearables. Lakoće pristupa, dakle, kao što sam rekao, znači možete da imate sve u pravom trenutku. Kod naočara imate uvek sve pred očima, a kod satova imate na zglobu. To je nešto što vam omogućavaju nosivi uređaji. I naravno sve u kontekstu. Dakle, ono što se još stavlja, mislim šta razlikuje od samih mobilnih telefona, dakle ideja je da se korisniku pruži informacije u onom trenutku kad mu trebaju u odnosu na ono okruženje gde je. Dakle, ako ulazi neko u kuću, daćete mu informacije koja je temperatura unutra, šta mu treba ako kreće na posao, daćete mu informacije o trafiku ili o čemu već imate. Ako je trenutno u kancelariji, isključit ćete notifikacije, smanjit ćete već uraditi. Uglavnom, bitan je kontekst, kako za sam uređaj, tako i za aplikacije. I naravno, integracija sa samim sistemima. Pošto su svi wearable uređaji ili senzori ili produženi displeji, oni se moraju inkorporirati u neki već postojeći sistem. Dakle, ne možete vi da izmislite nešto, da imate neku aplikaciju dakle, koja će trči samo na satu, ok, neka mala igrica, kalkulator, to je ok. Ali dakle, ako imate neki sistem, dakle, morate da razmišljate u tom smeru da wearable bude produženje vašeg sistema, odnosno unapređenje. E sad, priča o dizajnu, ovaj fin gif. Ovako izgleda Android Wear, dakle, koji je predstavljen te prošle nedelje. Normalno, zašto ja pričam sada o tome, preview za Android Wear se pojavio negde krajem marta, ja sam krenuo da radim malo sa njim početkom aprila, dakle dosta ovaj sveža tehnologija, ali ovako će izgledati satovi, dakle LG-ev G-Watch će biti kockasti, Moto 360, Motorola će biti okrugao, ali svi će imati jedan te isti sistem. Dakle, ovde možete da vidite da se akcent stavlja na notifikacije, jasne akcije, dakle, menije koje vam omogućavaju da radite jednu stvar, dakle, uradite jednu stvar brzo. I samo pitanje sad jedno, koliko je ljudi čulo za metro dizajn? Znači, metro, ne material, metro, ok. A koliko je ljudi čulo za material dizajn? Malo manje, ok. Meni su to jako slične stvari, pošto sam ja krenuo da radim sa Windows Phone-om još 2011. I kad sam video material design, onako bio sam, ok, to je metro sa još nekim malim senkama, ok, nije baš tako, dakle, postoji još nešto iza toga, ali sa stanovišta dizajna, dakle, imate neki, ja to zovem, meni čisti inženjerski dizajn, odnosno flat dizajn, jasan, koncizan, koji u prvi plan stavlja ono na čemu raditi i to naznačava, dakle, u material dizajnu tako što stavlja senke iza elementa na kojim se vrši akcija. Dakle, to možete da vidite. E sad, što se tiče Sonya i smartwatcha koji imamo tu, dakle, nije baš toliko impresivan. Podseća malo na starije verzije Androida i na neki loš telefon koji imate na zglobu i otprilike i jeste to. Dakle, ovako izgledaju ikonice za smartwatch i liste, dakle, primer Gmail aplikacije. Dakle, od komponenti na smartwatchu imamo samo listu i galeriju, vrlo jednostavan, vidjet ćemo i zašto, dakle, zašto je to ovaj bitno. Pa bitno je zbog toga da se user ne blokira. Dakle, kod wearable uređaja bitno je da pružite korisniku da uradi jednu stvar i da tu jednu stvar uradi brzo. Dakle, to je ono što je caka. Pored toga, dizajn, dakle, za velik, big gestures, odnosno da nemate sitne elemente, normalno ne znate u kojoj je korisnik situaciji, koliki su prsti, šta, kako, gde, dakle, morate da budete i da imate obzira prema tome. Dakle, ovo su neki dizajn principi koji treba da se držite. Dakle, ovo što sam ja naveo poslednje, možda treba da bude na prvom mestu, don't be a pusher, dakle, notifikacije treba da se prikazuju samo u pravom trenutku, dakle, neko smaranje notifikacijama ili čega već treba izbjegavati prilikom dizajniranja
aplikacije za wearables. Dizajn izazovi meni su fantastični dizajn izazovi zbog toga što će wearables uređaji doneti jednu sasvim novu dimenziju u wearables. Dakle, čuli ste, jel čuo neko za savitljive ekrane? LG je pravio, wow, svi su čuli. Super, dakle, ti savitljivi ekrani lako mogu da se saviju i da napravite narukvicu, dakle, od vašeg telefona. Ako napravite narukvicu, savili ste telefon i, dakle, dali ste bukvalno fizički treću dimenziju vašem dizajnu. Dakle, više ne dizajnirate za flat surface, dizajnirate za sfere, imate drugačije kontekste korišćenja samog uređaja, samim tim i samog dizajna. Tako da to je dosta interesantno što se tiče dizajna korisničkog interfejsa, što se tiče dizajna samih uređaja, dakle produkt dizajna. Ili ima neko da je produkt dizajner ovde? Ne, grafički dizajner, nego baš produkt dizajner? Nema, ok, onda nećemo tu priču, ali sa strane produkt dizajna, dakle, otvara se jedan potpuno novi horizont, dakle, za dizajniranje wearable uređaja, ali to ćemo preskočiti. Što se tiče programiranja, pošto ima dosta programera, same old, same old. Dakle, developing, ništa nešto novo, dakle, Eclipse, SDK-ovi, emulatori i to je to, dakle, kao kod neke nove verzije Androida, ista je stvar i sa VR uređajima. Dakle, što za Sony, što za Android VR, imate poseban SDK, posebne API pozive, isto se kodirate u Javi, dakle ništa od nekih novih tehničkih stvari. Ono što je novo jesu ti sami API-evi, dakle imate dosta novih poziva, novi su neki koncepti, dakle popričat ćemo malo, nadovezat ću se malo čak i na Nemanjino predavanje. Dakle, optimizacija komunikacije, slanje notifikacija, primanje komandi, i primanje podataka sa senzora. Znači, to je otprilike šta možete da očekujete od wearable uređaja kad programirate vašu aplikaciju. Dakle, u najviše slučajeva, barem sada, trenutne aplikacije šalju notifikacije iz razloga što senzori nisu baš deo svih satova. Dakle, Samsungovi satovi ih imaju, na primjer, Sonyjevi nemaju. Android VR će ih valjda će biti kad se pojave, ali imaće ih i ono što će još Android VR uvesti jeste glasovne komande. Dakle, imat ćete Google Now na satu i moći ćete glasom da izdajete neke komande, što je dobra stvar. Optimizovanje komunikacije je dosta bitno, dakle, sama komunikacija između uređaja i telefona, dakle, ide preko Bluetootha, koristi se Bluetooth soketi. Ja čuo neko za projekat mikro protobuffer. Ok, onda ništa o tome. Uglavnom, komunikacija između samog VR uređaja, dakle sata i telefona, se realizuje preko Bluetooth soketa. Šta to znači? To znači da će se informacije pušovati samo onda kada trebaju, dakle neće biti stalno otvorena komunikacija da bi se štedila baterija što sata, što telefona. Ali uglavnom treba da razmišljate o konceptu da je telefon checkpoint neki koji komunicira sa svim uređajima koji postoje. Dakle, to su wireless slušalice, satovi, narukvice, sve živo što postoji. Dakle, to je otprilike šta od koncepta treba da se pokrije oko programiranja. Šta ne možete da radite sa Android VR-om? Dakle, package-i koji su izbačeni, neki package-i koji nemaju smisla. Dakle, WebKit, dakle, brauzeri na satovima nisu podržani. Normalno, printing sad diskutabilno. Sami widgeti, dakle, postoje wearable widgeti, dakle, možete da pravite predefinisane stvari. USB, jer nema USB konekciju, dakle nije mu potrebna. Tako da to su neke stvari koje ne možete da uradite na Android VR-u. Šta ne možete da uradite sad na recimo Smartwatchu 2? Pa, nemate mikrofon, nemate zvučnike i nemate heart monitor, dakle nemate sve te cool stvari koje čini jedan VR, ali ok, možete da šaljete notifikacije, možete da primate nazad komande sa samog sata. Dakle, to je vrlo interesantna stvar, da možete, recimo, klikom na sat da upalite svetlo, kontrolišete klimu ili šta god, ako imate normalno pametne uređaje po kući.
Dakle, to je ono što je nedostatak smartwatcha. E sad, kako radi? Normalno sam usitnio ovo, dakle, ne treba da se fokusirate na ovo što piše na slajdu. Dakle, radi tako, ovo što, kao što sam objasnio, preko Bluetooth soketa šalju se podaci, dakle, ka uređaju. Koristi se, u slučaju Android Vera, koristi se Android Notification Layer, dakle, sistemski notification layer, zbog toga će na Android Veru notifikacije, ako već imate push notifikacije, dakle implementirane u aplikaciji, ako neko ima Android Wear uređaj, te notifikacije će raditi out of the box, jer koriste isti Android stack. U slučaju Sonya nije baš tako, dakle Sony ima malo drugačiji koncept. Sony Smartwatch 2 pruža četiri API-a ukupno, dakle to je Control API, da možete da prosledite, dakle, evente sa sata nazad u aplikaciju, da vidite na što je korisnik kliknuo kada. Drugi je Notification API, dakle, možete da šaljete notifikacije ka satu, možete da pristupite senzorima uređaja, dakle, ovaj sat trenutno ima samo akcelerometar, vidjet ćemo zašto možete to da se iskoristi. I imate API poziv koji bukvalno predstavlja jedan taj widget, dakle, widget API, da možete da sastavite neki korisnički interfejs koji vi zamišljate. Kako radi sad Sony? Sonyjeve aplikacije, dakle, ovdje možda vidite na dijagramu, dakle, postoje smart ekstenzije koje pokrivaju, jer radio nekad možda neko programiranje za neki Sonyjev uređaj, dakle, neku kameru, slušalice ili nešto. Nije, ok. Dakle, ako radite ili planirate da radite, recimo, sa Sonyjevim uređajima, Sony ima dosta cool uređaja, dakle, posebno tih kamera koji se montiraju na satove, koje mogu da se programiraju, dakle, to je jedan vrlo interesantan koncept. Te aplikacije rade tako što vi kreirate ekstenziju za taj konkretni uređaj koji trči na vašem telefonu i komunicira sa tim uređajem, dakle, bilo koji uređaj u pitanju. Dakle, to je otprilike to, imate jednu host aplikaciju na telefonu i nju razvijate, ta host aplikacija deployuje na uređaj ono što treba i zadužena je za sinkovanje aplikacija. Za sinkovanje podataka i aplikacije, dakle, između telefona i uređaja. Dakle, to je otprilike to što se tiče Sonya. Dakle, kod Android Wear priče, to je potpuno drugačije, znači izbrisan je taj middleware, to još bit će izbrisan kad se pojave satovi, kad se pojavi Android L. Jer čuo neko za Android L, jer skinuo neko možda preview ruke, 3, 4, 5, može. To je super, da, ja sam isto skinuo, dakle, očekujem dosta od Android L-a, vidjet ćemo. Izazovi, programerski izazovi kod wearable uređaja. Dakle, komunikacija. To je jedan od izazova i super je što smo imali priču o Sync Manageru, dakle, gde ste čuli malo o problemima i kako se rešavaju problemi sinkovanja podataka aplikacije koje trče na telefonu. Dakle, sinkovanje aplikacija, odnosno podataka koji imate na wear uređajima je isti problem. Dakle, Isti su razlozi zašto se treba time baviti. Dakle, čuvanje baterije, opet pružanje kontekstnih informacija, dakle, rad na samom unapređivanju toga. Normalno postoje API-evi koji omogućavaju to, dakle, možete da komunicirate bez toga, ali ko normalno, ja sam krenuo da se bavim Androidom zato što je ono potpuno otvoren i mogu da uradim šta hoću, iako baš nije preporučljivo. Dakle, ako želite nešto da eksperimentišete sa nekim senzorom ili, recimo, razvijate vaš neki hardware i želite da pravite nešto, dakle, glavni izazov pri programiranju će vam biti baš ta komunikacija, normalno kao i kod svakog razvoja, dakle, nekog smart uređaja, odnosno Internet of Things uređaja. Tako da, ako ne znate, recimo, šta je MQTT protokol ili još neki protokol za komunikaciju, pogledajte, treba će vam, dakle, to su neki izazovi. Ostali izazovi je samo čekanje na uređaje, pošto emulatori normalno nisu pouzdani, nisu dobri, krešuju se, ne konektuju se i slične priče, vidjet ćemo na demo već ako uspe demo.
getting started. Da, ovako sam ja otprilike izgledao kao kako početi. Malo je konfuzno, iako je objavljen prošle nedelje, dakle, još uvek se koristi preview verzija. Preview verziju možete pristupiti tako što treba da se pridružite preview grupi, da se prijavite kao tester za nove Google Play servise, Google Speech i Android Wear. Dakle, baš tim redom. Prvo trebate da updatete Google Play services, Google Speech, pa tek onda Wear aplikaciju. Neko pitanje? Tako da, ako ne radite tim redom, neće raditi, nervirat ćete se, morat ćete sve ponovo. Dakle, imate na developer Android portalu, dakle sve informacije, nećemo sad smarati sa tutorialom, ako vas nešto zanima tačno kako se setupujete, možete da pogledate tamo. Ali otprilike ovo su koraci, dakle prvo kreirate emulator, normalno, onda odaberite pravu verziju, dakle iako priča da će raditi sa bilo kojom 4.4 verzijom, dakle neće baš, odaberete dobru platformu, dakle ARM je platforma za satove. Uparite sa uređajem, normalno komunikacija između emulatora i uređaja ide preko Android Debug Bridge-a. Još šta je interesantno, dakle, koristite Notification Compact Builder za pravljanje vaših notifikacija, dakle, sve one fancy tajlove što ste videli na prethodnim slajdovima, dakle, kroz taj Notification Builder možete da dodate kartice, akcije, možete da slažete više notifikacije, dakle, postoji API za to koji je dosta jednostavan. Za dobavljanje inputa, dakle, sa uređaja, koristite Remote Input. Imate na dokumentaciji kako se koristi, dakle, za govorne komande, dakle, možete definišete osnovne yes, no, maybe komande, recimo za neke potvrde, da li želite da se registrujete za sledeći DAFED ili nešto slično, dakle, ali normalno sa emulatorima ne možete da probate voice input, dakle, morate da čekate uređaje, ja čekam uređaje, pa ćemo vidjeti. Ono što je isto interesantno jeste ovaj Wearable Data Layer, dakle on se koristi baš za ovo što sam napomenuo, što je izazov, dakle za sinhronizaciju podataka između samog sata i aplikacije. Dakle, to je ono što treba da pogledate kad krećete. E sad, getting started sa Smartphone Watch 2, to je isto priča, malo drugačija skroz. Dakle, nemate developer Android portal, ali imate developer Sony Mobile portal koji je dosta dobar, imate dakle neke jednostavne primere i imate čak dokumentaciju kako da koristite dokumentaciju, što je fenomenalno, tako da to je ovaj ekstra, ali bude malo konfuzno, prvi put kad skinete PDF, ponadate se da je nešto korisno i onda vidite da je to PDF koji vam objašnjava kako da koristite drugi PDF, tako da to pripremite se na to. Prvi korak je, dakle, skinite tu dokumentaciju, pročitajte malo, dosta je fino objašnjeno, zato što se baš inženjeri iz Sonya potrudili da naprave neke reprezentativne primere, dakle, vrlo lako možete da uđete u cijelu priču, ispratite ceo guideline dobavljanja SDK, dakle, za Sony add-ons i uvlačenja svih projekata i dependencija koje su potrebni, dakle, ok su upustva, dakle, ono što postoji na sajtu, dakle, to radi. I da, koristite pravi uređaj, dakle, opet setupovanje emulatora nekad radi, nekad ne radi. To je otprilike setup. Ono što, dakle, imam više iskustva sa Sony smartwatchom jer imam uređaj pa mogu više da se igram sa njim. Dakle, koriste se special intent, dakle možete da startujete intent koji šalje notifikaciju na sat. Dakle, sad se malo obraćam Android developerima, iako ih nema puno u sali, ali dakle, Sony koristi koncept intenta i content providera za komunikaciju. Dakle, postoje posebne intentovi za slanje notifikacija, startovanje, sve živo. Imate content providere koji mogu da vam dobave podatke sa senzora i to je otprilike to. Ono što je
može da bude malo konfuzno, na što treba da obratiti pažnju, jeste da se servisi koje koristi smartwatch i receiveri treba isto registrovati u manifestu. Dakle, iako vam neće na prvu loptu biti jasno da treba da registrujete taj servis, jer ga niste nigde napisali, dakle, morate da registrujete određene servise u manifestu koje koristite iz vaših metoda. I ono što je još bitno, dakle, bilo koja ekstenzija, pokazat ću na demo, mora da koristi, da ima referencu na utils i API pozive iz Sony add-on SDK. Dakle, to je isto malo konfuzna situacija, dakle, kad prvi put krećete sa tim, ali posle toga ide sve lagano. It's demo time, finally. Dakle, odradit ćemo jedan mali demo. Ne znam sad koliko vidite, ne vidite ovaj žuti krugić, dakle, to je Dafed logo. Ono što ja imam ovde je jedna fina aplikacica koja može da pošalje neku poruku. Samo, jel te, da je nađemo. Da udaljim sat. Ovako. Okej, okay. Ajde, ovako će. Dakle, imamo jednostavnu aplikacicu koja šalje neki random tekst na neki servis, hopefully da će raditi. I, evo, opet, ne vidi se baš dobro, dakle, to je notifikacija koju sam poslao. Dakle, Dafed member je postavio neko pitanje. E sad, pošto ja moram da podelim ove fine majice što sam doneo, dakle, to nisam pitao Danila za dozvolu da li sam ja da pravim majice Dafeda. Dakle, ima, jednu sam uštekao za sebe, ima još dve. Ko ima sve Android telefon? To, ajmo sad svi telefone, vadite i ruke gore. Idemo u akciju, live demo. Dakle, imate na Play Store-u imate aplikaciju koja se zove Dafed 23, dakle, demo primer. Možete da skinete aplikaciju i da pošaljete pitanje, dakle, za moje predavanje. Dakle, molim vas, uključite ime i prezime, dakle, da možemo da se identifikujemo. Koja prva notifikacija stigne, dobija majice. Eto, prve dve, čisto da... To je ovaj... Čisto da bude zanimljivo. Posle ćemo proći kroz kod ili možemo umeđu vremenu. Dakle, jednostavan kod. Većina rada je bila na nekom back-end delu upravljanja tog primjera, dakle, koji, još jednom napominjem, nije oficijalna aplikacija Dafeda. Dakle, možete da postavite pitanje, možete da ocenite, nadam se da radi, opa, imamo. Koliko traje baterija na satu? Boris Vujčić, dobro. Traje 3 dana. Majica, ali nije se potpisao niko, što je okej. Okay. Ajmo dalje. Majica. Sad ćemo da imamo da je... Stižu notifikacije. Daniel... super. Ajte vas dvojica. Po majice, eto, prve notifikacije stigle. Evo, može, aplauz. Može. Iste su veličine, nadam se će mi biti dobre. Ok, nastavit ću, neka stižu notifikacije dalje za vas, ostale šta da vam kažem, ali pročitat ću vaše pitanja posle, tako da ako imate nešto da pitate, što vas je sramota da pitate, uživo pitajte, ali prednost će imati normalno svi koji su u sali i postave pitanja. Dakle, da se vratimo nazad na demo, to jest na kod koji radi ovo. Dakle, jednostavan, vrlo, vrlo jednostavan primjer. Dakle, samo da objasnim setup ceo. Dakle, ta vaša aplikacija je klijentska aplikacija koja šalje notifikacije na
neki Azure Cloud, da vam sad ne objašnjam, ali uglavnom Azure Mobile Service sistema za sebe. Je li radio možda neko sa Azure Mobile Service-ima? Ok, nebitno onda. Šalje se normalna push notifikacija, dakle, na sam uređaj i uz tu push notifikaciju, dakle, ja samo pravim jedan novi intent i šaljem notifikaciju na sam uređaj. Dakle, sad, što se tiče koda, ovako ide priča. Dakle, ovaj DAFED lecturer je jednostavna aplikacija za DAFED predavače, dakle, da mogu da vide na svom pametnom satu pitanja kako im stižu, da znaju da li smaraju ili ne, da li treba da uspore ili već nešto. Interesantna priča je ovde, dakle, u Sony Smart paketu. Dakle, imate servis koji šalje intent i imate receiver samo normalno koji pokreće taj hello service. E sad ne vidite baš dobro kod, ali nije možda ni toliko bitno. Uglavnom, skroz poznat koncept, dakle, receiveri, servisi, ništa nešto novo, zato sam i napisao same old, što se tiče razvoja za wearables, samo su drugačiji malo SDK-ovi. Cool stvar koja se dešava, dakle, kako se pravi sama notifikacija, jeste u push notification servisu same aplikacije. Dakle, odmah iza, kad napravim samu notifikaciju, push notifikaciju, dakle, za uređaj, pored, dakle, ovaj deo koda, ne znam tačno koliko ima, 4-5 linija, ali, dakle, ovo je deo koda koji ispisuje notifikaciju. Dakle, krajnje jednostavno, napravite service intent koji treba da pošalje aplikaciju, proslijedite title i tekst poruke i to je otprilike to. Sve ovo ostalo je neki boilerplate koji je potreban da biste uradili ovu stvar. Dakle, šta je sve potrebno? Dakle, potrebno je ono što mene najviše smara, jeste da napravite referencu na te Sonyjeve biblioteke, dakle, kako Project Properties izgleda. Dakle, morate da imate te dve biblioteke, dakle, Smart Extensions Utils i Smart Extensions API. Sve ovo ostalo je krajnje jednostavno, dakle, notifikacije i već otvaranje prozora i otvaranje samih aplikacija, reagovanje, dakle, radite pomoću intenta, dobavljanje samih stvari, odnosno podatka sa senzora, radite sa content providerima i to je to. Što se tiče Android Vera, dakle, imam pripaljen ovdje emulator, čisto vidite kako emulator izgleda. Dakle, on je uporen sa ovim drugim uređajem, uštekan za USB. I sad imate, mogu da iskoristim možda i kamericu ovu ponovo ovde, da vam pokažem kako izgleda Android Wear. Ne mogu. Kratak kablić. Pa da, možda ovako. Uzet ću ovako, nebitno. Snimit ćemo posle neki demo. Uglavnom, ovako izgleda Android Wear aplikacija, dakle, neko ko neće da se cima da skida, dakle, to je sama Wear aplikacija, dakle, možete da, dakle, na settingsima izbacite neke demo notifikacije, dakle, koje možete da vidite na emulatoru, da se igrate, dakle, sa tim, možete da uparite sa nekim novim emulatorom, kasnije pravim uređajem. Ono što sam mogao da pročitam, dakle, od ovih srećnika što su dobili jedini te uređaje, dakle, koji su bili na konferenciji, jeste da uređaj dosta fino šljaka, tako da ostaje nama da čekamo taj uređaj, do tada se igramo sa emulatorima i pišemo, dakle, razmišljamo o konceptima, o wearable uređajima i pišemo aplikacije koje podržavaju Android Wear, selfie, ok, back to the code. Dakle, to je što se tiče koda, dakle, vidite, u Sonyjevom slučaju dosta boilerplate, dosta library je, malo treba vremena dok se snađete kroz cijelu dokumentaciju, ali to je to što se tiče Android Wear-a. Dakle, ne bih ulazio u neke primere, zato što nemam nekih većih primjera osim modifikacija onih osnovnih koji možete da nađete na sajtu, dakle, to koga zanima može i sam da uradi.
Nema još uvek nekih ono posebnih stvari i posebnih problema, osim problema sa emulatorom na koji se svi žale. Tako da tek kad dobijemo neki pravi uređaj, moći ćemo malo više da pričamo o tome. Dakle, nazad na motivacije. Dakle, šta može da bude vama motivacija, šta je meni motivacija, zašto se bavim Android wearablesima u slobodno vreme. Da, znači, novac može da vam bude dosta dobra motivacija, jer je ovo jedno novo tržište, dakle, nova tehnologija i nove mogućnosti koje se otvaraju za to. Dakle, kao što sam rekao, imate predviđanje da će biti wearable tehnologija, odnosno pametni satovi, biti sledeći veliki boom posle pametnog telefona, odnosno iPhona. Ali, dakle, van tih para, okej, pare, nije baš manje više, ali postoji nešto malo iza toga zašto su meni interesantni, dakle, sami ti senzori i wearable tehnologije, dakle, i cijelo bavljanje softverom uopšte. Dakle, ja sam na studijama išao tako na ta neka takmičenja, rešavao softverom neke svetske probleme, pa smo imali tako tim, pravili smo, pa, može se reći naš prvi Internet of Things uređaj, prečišćivač vode koji je bio konektovan na internet, namenjen za pustinje. Dakle, odnosno, hteli smo da pomognemo stanovništvu koje nema dostupnu pijaću vodu. Tako da to je bio naš prvi pokušaj. Posle sam se malo prebacio, dakle, na neke malo ostvarljivije stvari. Pa bih pitao vas, je li imate možda slična razmišljanja ili pokušao neko nekad softverom da reši možda neki svetski problem? Ima neku priču da podeli, ipak je ovo DAFE diskusija, da se podsjetimo. Dakle, ajde pričamo ovako, šta mislite da je najveći svetski problem? Glad, da, znači to sam očekivao. Glad ljudi uzimaju kao najveći svetski problem, jer oni to vide na vestima i sve stvari. Dakle, glad nije najveći problem, zato što na svetu postoji 200 miliona, dakle, pazite sad cifru, 200 miliona više ljudi koji su obis, dakle, nenormalno debeli, kako ih već zovete, nego onih koji su gladni. Dakle, ako gledamo statistike, postoji više ljudi kojima treba pomoć, koji se bore sa dijabetesom, svakakvim zdravstvenim problemima, nego onih ljudi koji su gladni. Tako da jeste da izgleda malo surovo, ali ako hoćete da rešavate neki svetski problem, dakle, obesiti na prvom mestu. Kakve veze sad obesiti ima sa smartwatchima i tehnologijom? Pa ima. Dakle, jedan od najvećih benefita pametnih satova i ovih wearable tehnologija jeste baš healthcare i fitness, dakle, praćenje aktivnosti korisnika, otkucaja srca i svega živo. Dakle, moguće je napraviti aplikacije koje će moći da pomognu ljudima da se kontrolišu, motivišu, vode računa, šta god rade. Dakle, kao što sam pomenuo, dakle, potpuno jedan novi horizont, potpuno nove sfere za pravljanje aplikacija. Drugi najveći problem, dakle, pored gojaznosti, jeste starenje populacije. Dakle, imate sve više starijih ljudi, posebno karakteristično za zapadnu Evropu, Nemačku, ali čak i južnoameričke zemlje, dakle, recimo Brazil. Imate dosta više starih ljudi i starijim ljudima je tek potrebno da prate svoje stanje. Dakle, ako imate nekog starog u porodici, nešto, znate da baba na svakih 3 minuta meri pritisak ili vadi šećer ili nešto radi. Dakle, oni to već radi i pokušavaju da prate. Dakle, sa samom smartwatch tehnologijom, odnosno sa wearable uređajima, bit će im još lakše da to rade i zbog toga ja mislim da će ta tehnologija imati dosta dobru prođu i kod starije populacije, što je opet s druge strane dobro, jer oni imaju novce i da kupuju te uređaje. Tako da to je još jedan problem koji može da posluži i vama kao motivacija. I treći, ne problem, već izazov, dakle, koji je meni motivacija, jeste povezivanje. Dakle, povezivanje svega, dakle, pametnih kuća, uređaja, dakle, cijela ta priča Internet of Things. Dakle, ja bi
skroz ne bi imao uopšte problema da mi ugrade neki urez gde ja mogu da se povežem sa internetom, dakle, ono, privacy issue, znači nije mi problem ako će stalno biti na netu, dakle, zbog toga bi, jer te radim na tome da pravim neke aplikacije koje bi mogle da pomognu ljudima, znači da stalno budu u kontaktu i da što brže obavljaju neki posao koji im je potreban. Dakle, to je nešto što se tiče motivacije. Šta ćete vi odabrati, možda ništa od ovoga, jer posle ove motivacijne priče, ili ima neku želju da krene da razvija neku aplikaciju za wearable uređaj, sve neko digne ruku, a ima, dobro je, nije promašena onda priča. Dakle, mobilne tehnologije, dakle, već su uobičajna stvar, dakle, možda su 2008. bile nešto novo, 9. 10. dakle, kad je Android razvoj počinjao, dakle, ako ne razvijate za Android, bilo da imate firmu, dakle, koja nema mobile team, ili ako kao developer, Java developer, recimo, niste radili sa Androidom, dakle, uzmite to da radite, zato što je mobile voz već prošao. Ono što možete da uradite vrlo lako sa wearable vozom jeste da uhvatite cijelu tu priču na vreme, i meni je, još jednom napominjem, ono, dosta drago što sam danas ovde sa vama, dakle, nedelju dana tačno, dakle, posle konferencije na kojoj je svetski objavljeno pojavljivanje Android Vera, iako priča o smartwatchima, dakle, postoji još od kraja 2013. Dakle, možete da ne samo uhvatite voz, već da jeste budete lokomotiva, odnosno da radite na razvoju nekih aplikacija, dakle, da razmišljate kako bi se, ono što je još važnije, kako bi se wearable uređaji mogli inkorporirati u neki vaš sistem, u neki sisteme vaših klijenata, dakle, da to je ona priča. Dakle, hvala na pažnji, to je sve od mene. Pre nego što pređemo na pitanje, samo još kratka stvar, još jednom ruke, nisam mogao da pobrojim sve, ko se bavi mobile razvojem, dakle, ne samo za Android, za iOS, cross platformu, šta god, i dizajn, dakle, nebitno. Dakle, ono što bi još voleo ja te ovde da najavim, dakle, puno nekih stvari, dakle, šta bi ja voleo da, mislim, voleo bi da se okupljamo malo više i češće, možda ne baš češće, ali da imamo neko okupljanje gde bi mogli da pričamo o mobilnim tehnologijama, dakle, da ne lutamo malo sa ostalim pričama, jer DAFED je tu za sve to što nam treba. Dakle, ako je neko možda zainteresovan da se priključi zajednici, dakle, mobile developera koji će uskoro biti, može da me kontaktira slobodno, dakle, krenut ćemo odavde iz Novog Sada, ali u kontaktu sam sa još nekim drugarima iz drugih gradova, dakle, ako se bavite, ako želite da čujete neku priču, prijavite se, ako želite da ispričate neku priču, javite mi se, čisto da možemo da budemo u kontaktu. Tako da, toliko od mene, pitanja, voleo bih da ih ima što više, da ne proveram notifikacije, ajmo uživo, ko hoće neko pitanje, sme ili ima vazduha da ga postavi. Okay, mogu. Dakle, pitanje je bilo, koliko sam razumeo, dakle, kako bi se... Okay, pitanje o klirovanju notifikacije, dakle, kako klirovati notifikacije, recimo, sa sata, da bi se uklonile sa telefona i svih ostalih uređaja, dakle, to je bilo pitanje. Klirovanje notifikacija sa telefona se radi automatski, dakle, ako klirujete neku notifikaciju sa telefona, recimo, o e-mailu ili već nečemu, dakle, to će vam se čistiti na telefonu u slučaju Android Vera, u slučaju Sonya neće. Postoji normalno, dakle, može da se uhvati event, dakle, čišćenja samih notifikacija. Postoji sistemska podrška, dakle, API, koji čisti sve notifikacije vezano za aplikaciju i za sami sad. Dakle, mogu notifikacije da budu notifikacije na nivou aplikacija i na nivou samog sata. Dakle, može da siđeš pa da pogledaš na samom uređaju kako to izgleda.
nisam konkretno ja imao problem, ono što je, to je dobro pitanje, dakle, postoji problem sinhronizacije uređaja generalno, dakle, useri imaju više telefona, meni je recimo problem što ne mogu jednu karticu da stavim u tri telefona koje imam, dakle, to je malo problem koji još mora tehnički da se reši i normalno da svi imaju tablete ili već šta. Dakle, može da se implementira, ali moraš ručno da radiš. Ručno da radiš, da šalješ push notifikaciju, da očisti push notifikaciju. Dakle, to je moje rešenje sad koje imam onako na prvu loptu. Tako da, ovaj, to je to. Još neko pitanje? Da, okay, da ponovim svi imamo pitanje. Dakle, pitanje je bilo kada možemo očekivati smartwatch koji može da se konektuje sa svim uređajima nezavisno od operativnih sistema. Dakle, postoji već takvi uređaj. Dakle, to do duše može da se konektuje sa iOS-om i Androidom. Dakle, nezavisno i nezavisno od verzija. Dakle, to postoji. Koliko ja znam, dakle, najbolji primjer je, neko ja mislim da ima ovde Pebble, ovaj sat, dakle, koji može da se konektuje i sa iOS uređajem i sa Androidom. Da, normalno to možemo očekivati, jer kao što sam pomenuo na početku, postoji dosta vendora koji proizvode neki satovi i svi su ubeđeni da je njihov najbolji i imaju nekog razloga za to. Dakle, neko ide na tehničke karakteristike, neko ide na povezivanje. Dakle, to svakako. Ono što je cool priča je što Google formira takozvani alliance, znači i za televizore, i za automobile, i za smartwatchove, pa u tom alliance-u imate i Sony, i Samsung, i još nekoliko vendora koji proizvode već sami svoje smartwatchove, koji su se komitovali da će proizvoditi satove za Android Wear. Tako da Android Wear će sigurno imati dovoljno dobar prolaz, zato što Google stoji iza toga i gura će velika marketinška mašina. Tako da ti uređaji će imati prođu. iOS sat, iWatch takođe je jedna od glasina, ali to još treba videti, očekivati, šta god. Možete naći po netu neke glasine kako će izgledati Apple-ov iWatch. Imaćemo definitivno fragmentaciju i tu, kao što sam već pomenuo, F-word je i sad na početku problem, tako da neki uređaji koji bi dobro radio na svim, bio bi rešenje. Da, sigurno će ga biti kad postoji već, ali nije samo dovoljno usvojen. Dakle, to je. Još neko pitanje? Dobro. Pa nisam iz prostog razloga što sa emulatora ne mogu da istražim ništa. Dakle, Google Fit. Aha, okej, okay, da, čitao jesam, dakle, priča je skroz interesantna, dakle, ali to, mislim, svakako Google prati sve o vama, dakle, Android Security je jedna priča, dakle, ono što će pratiti još i vaše otkuce i srce i znati tačno kad ste u kakvom raspoloženju, to je još isto interesantno, ali da, Google Fit će raditi baš to, dakle, merit će korake koje već meri, dakle, ako imate neki ono Nexus device sa najnovijim verzijom, dakle, imate broj koraka, imat ćete i heart rate i na osnovu toga će Google već raditi neke fitness analize. Ono što je interesantno kod tih fitness aplikacija, pošto imamo motivacije da pravim, jel te, neku fitness aplikaciju, kretao sam više puta na tu stranu, jeste da te aplikacije zahtijevaju dosta veliko znanje, dakle, koje je van programiranja, dakle, medicinsko znanje, I to napredno medicinsko znanje. Dakle, analiza svih tih podataka, čišćenja šuma, dakle, morate da prepoznate koji su podaci dobri, koji nisu, dakle, sami senzori nisu pouzdani. Dakle, te aplikacije će biti dosta fina priča. Ono što se dobro uklapa u tu priču jeste, ako proguglate malo, naći ćete u Nemačkoj se pokreće, dakle, alijansa Quantify Myself, dakle, isto
pokrenuo je simpatični jedan čikica koji je doživao šlog, pa mu je onda trebalo da prati stalno svoje stanje u saradnji sa svojim doktorom. On je to podigao malo na viši nivo, pa imaju neke aplikacije, dakle, koje šalju podatke direktno njegovom lekaru. I samim tim postoje takozvane alijanse, odnosno asocijacije koji se bave organizovanjem i digitalizovanjem samih podataka, dakle kartona, elektronskih, šta god. Dakle, možemo sigurno da očekujemo integraciju svih tih servisa u nekoj daljoj budućnosti, a kod nas ovde trenutno još dalje, zato što je Srbija zemlja lepa. Tako da, ali da, uglavnom to je cilj kada kome se ide, zato što Google Fit ne samo što će omogućiti ljudima da prate svoj napredak, već otvara još jedna skroz nova vrata ka advertisingu i target marketingu. Dakle, to isto, znači možemo da napravimo predavanje jedno o tome, to me baš zanima. Ako neko se bavi time, neka potraži malo. Dakle, još pitanja? Ok. Pitanje je bilo o uparivanju, dakle kako se vrši uparivanje između sat i uređaja, dakle ogovor je preko Bluetooth, akaunti nisu ovaj potrebni. Da li može da se upari više uređaja i jedan telefon, više različitih satova? Da, dakle ja mogu da uparim emulator i device na isti telefon, ili mogu da uparim narukvicu i sat na isti telefon, dakle, ili slušalice, moguće je. Jer se svi kači preko Bluetooth, dakle možeš nakačiti određeni broj uređaja bez problema, nisu potrebni akaunti. Da li može više telefona, jedan sat? Može, ali ne u isto vreme. Dakle, to je ta priča. Još neka pitanja? Ako nemamo vremena, imamo vremena. Ali slobodno pitajte ako imate nešto, ili ako neko želi da kaže nešto, pitao. Ne? Tebi ću da dam mikrofon da ne ponavljam. Kad si spomenuo ovo što se tiče medicine, zapravo ja mislim da ne trebaš da poznaješ problem, a znaš da ga rešavaš. Mislim da treba samo da nađeš onog ko poznaje medicinu, a ti znaš kako se problem rešava. I tu može zapravo da se kreira dosta start-upa, što je sjajna stvar, otvara mogućnost nekim novim proizvodima. Pa da, normalno, baš zbog toga sam pomenuo, dakle, pošto ja sve neke igrarije koje krećem da radim sam, dakle, to, pa je to meni problem. Dakle, u startup varijanti normalno to nije problem ako kupite nekog ko zna šta radi. Dakle, postoje dosta dobrih fitness stručnjaka, pa i u Novom Sadu, koji mogu da vam kaže šta trebaš da pratiš, i svi idu sa nekom štopericom i blokčetom da nešto beleže po teretani. Dakle, meni je x puta padalo na pamet, ajde da napravim ja aplikaciju koja će raditi sve to, ali onda kad malo sednem pa vidim koje su sve tu stvari koje treba da uzmem u obzir, odustanem, jer to radim u slobodno vreme, koga nemam baš puno. Ali ako imate neku ideju za startup ili nešto krećete, da, možete vrlo lako sve da uradite, samo vam treba, dakle, multidisciplinarni tim. Svakako, da, to je to. I ne samo fitness, dakle, wearables, i što se tiče mode same i dizajna, dakle, to ono, zašto bi printali stvarno neke majice kad možemo da imamo majice koje će da displeju nešto kad god nam treba ili šta god. Tako da to je isto ovaj neka priča. Još neko pitanje za kraj, ili da bežimo na vazduh? Beži. Nisam siguran koliko ćete puno imati vazduha napolju, ali sigurno više nego ovde. Ništa, to je to. Hvala Gorane, molim još jedan aplauz za mene. Tako da, ja bih vas zamolio da nam se pridružite tamo. Izdali smo cugu i klopu i tortu.